Uverena sam da je konačnim renoviranjem doma vojske u kome su bili smešteni odeljenje za decu i pozemno odeljenje za mlade, biblioteka ne samo ispoštovala standarde koje propisuju odvojena pozemna odeljenja i za decu i za tinejdžere, već smo dobili, sam grad je dobio reprezentativan i iznad svega funkcionalan prostor, s obzirom da je dečje odeljenje steklo dodatnih 60 kvadrata na uštrb hodnika koji ničemu nije služio i prozor je tako da smo i radnicima zaposlenim na dečjem odeljenju omogućili bolje uslove za rad, a i onima kojim je prevashodno namenjeno ovo odeljenje, a to su deca i mladi. Projekat je inače financirala opština Pirot. Mi smo uputili zahtev, konačno su se stekli uslovi kada su rešeni imovinsko-pravni odnosi, da apliciramo kod opštine i opština je za renoviranje dečjeg odeljenja i odeljenja za mlade izdvojila 242.000 na osnovu rebalansa koji je bio na izmaku prošle godine, tako da smo radove morali da odradimo tek početkom ove godine. Dečje odeljenje nije radilo 20 dana tokom januara, ali evo, od juče smo praktično krenuli sa radom i smatram da zaista Pirot je dobio izuzetno odeljenje za mlade i za decu kakvih nema mnogo u našem bibliotekarstvu.